Septembar je mesec kada obično počinje i priprema zimnice. Mi smo na Zelenoj pijaci, Stanković Nadežda iz sela Gnjilan. Vi imate evo ovde izloženu robu, to je vaša proizvodnja. Možete da nam kažete koje su cene vaših proizvoda? Paprika se kreće od 2 dinara do 7 dinara, paradajz je 50 dinara, krompir je 50 dinara, krastavac je 50 dinara, celer 200 dinara, pešu 20 dinara, vezica, šargarepa 60 dinara, kupus 30 dinara, tikvica 60, plavi 50. Možete da nam kažete kako ide prodaja, kako kupuju ljudi? Prodaja ide slabo, teško, ne kupuju se bez parica, nema se para, kao što i svi to znaju, tako i vi i mi, svi znaju, sad tu septembar mesec, sprema se deca za školu, prodaja je slaba i prodaja je... Rekli ste da ste iz Krupca, ono što nas interesuje sad, s obzirom da je mesec septembar, mesec kada se sprema zimnica, a koliko vidim vi ovde prodajete voće, možete nam reći kako ide prodaja i koje su cene? Prodaja u odnosu na prošli mesec je opala. 1. septembar, deca u školu, zimnica, aktualna paprika počinje. Mada se kupuje dosta breskva za pekmeze, za kompote, za jeo. Šljiva, tek sad počinjemo da beremo i šljiva počinje da se kupuje za pekmez, mada čekaju još malo da omekne, da sazri više. Šta vam kažem drugo? Grožđe tu i tamo. Cene kako se kreću? Grožđe 100 dinara, šljiva 30, breskva zavisi od krupnoće 50 dinara, 70 dinara krupnija, med 500 dinara sa saćem 700 dinara, nektarina 100 dinara, zavisi opet od kvaliteta. Vi proizvodite voće koje prodajete? Delimično. A ostatak nabavljate? Da. Gde nabavljate? Mi dovozimo iz Matejevca. Da vremenske prilike možda i nisu išle na ruku ni za povrće ni za voće. Kako ste vi prošli u proizvodnji? Ova godina je za nas bila katastrofalna. Naš veliki voćnjak na Sveti Jovan, u kom imamo špalir, dva vinograda stara, veliki voćnjak je desetkovan. Bez obzira što smo osigurali, očekujemo isplatu nadoknadu štete ovih dana, tako su nam najavili iz Dunava, nemamo šta da uberemo. Šljiva je, može da se izbroji na drvetu koliko je ostala, ispod drveta su samo koštice. Ćao, Dudo! Jabuka nam je isto desetkovana, sve, bašta isto tako, pošto u tom potresu svi sadimo sve i ova godina nama nije išla posebno na ruku. Recite nam, prodajete svoje proizvode? Svoje. Septembar mesec, mesec kada se sprema zimnica, šta vi imate u ponudi i koje su cene povrća? Imamo krastavci, paradajz, plavi, pravi, kupus, krfio. Evo recite nam koliko je paradajz? Paradajz ide 30-50 dinara. Krastavci? Krastavci 50. Paprika koliko je? Paprika je 5 dinara, 5-3. Plavi paradajz? Plavi je 70-50. I recite nam, bez obzira što danas nije subota, obično je subotom pijačni dan kada se najviše kupuje, ali ovako kako ide, kako ocenjujete prodaju ove godine? Ova godina slabo, nije bog na drugo. Jedno pitanje ima što narod sad, kao da su malo zapostavili pijac, pošto su svi otišli tamo kao u park da prodaju i tamo već narod više barata u parku nego ovde u pijacu. Vi plaćate zakup? Da, plaćamo i zakup dve tezge plus kocku, plaćamo parking za kamion i to tako, a znači imaš tamo sve, narod većinom beži u park i na parking. Kad dođe subota, znači ne može da dođe do svoj kamion da uzmeš robu od nešta. Recite mi, pošto ste rekli da su vaši proizvodi u pitanju vremenske prilike i nisu baš bile pogodne, kako ocenjujete proizvodnju ove godine, ste imali problema? Pa bilo je problem, naročito s vode, mislim, paprika je dosta oštećena, mislim, nije toliko rodila. Thank you.
to je peci, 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 ajde.